Ovo izgrada mesne zajednice, je li tako? I šta je s njom? Ništa, nema struje. Struju su isključili, bila je neka svojevremeno zadruga, to niko nije plaćao. I došlo je vreme kad treba se isključiti struja. Sad to recimo ja treba da platim distribuciju da mi priključe struju. A traže mi 30-35.000 da mi priključe ova dve žice. I to je, tu bi trebalo da bude vaša kancelarija, tako? Jeste, eno ću, gore, ali nema struje, nema ništa. Ali treba i da se sredi, ali može da se uđe u nju? Može, evo. Ovo je trebalo da se sredi. Tako je, Slavica bila. I ti projektanti koji dolazi, više neđu srede. To je bila nekad zadružna prodavnica. Nekad bila zadružna prodavnica. Jeste, evo stoje rafovi. Sve stoji. Sve stoji. Ali struje nema. To je problematično kod nas. A ovde, predsedniče? A ovde je bio omladinski dom. Evo, to je što sam ja tražio se ta zgrada i da se povrati i omladina i narod. I ovo sad ovako stoji? Evo ovako stoji. Propalo? Propalo. A kancelarija vaša trebala bude gore? Gore. Evo, idemo do gore. Ajde. Ono su gore lastavice ko hoćeš. Čim se to ne održava, ne može selo ništa da... Čim ljudska ruka ne uđe, nema ništa. Čekaj, idemo koji su sada ključevi. Evo. Pa ovo me to šta tu dolazi. Ovo je strašno. Pa ne da je strašno, nego opasno. Opasno. Tu je zadruga bila, oni su koristili to. Evo, tu je bila mesna kancelarija, tu su se ljudi dečavali. Sve su radili. A evo sad šta je došlo u fazi raspadanja. I ko tu zgradu mogu ja kao predsednik ne znam... To je bila kancelarija, tako? Da. I šta je tu? Tu su venčanja bila? Tu su bila venčanja. Tu je bilo zapisničar. Đura Tošić je ovde radio, Zoran Gogić. Mesta kancelarija gde su se svi papiri... Šlemovi. Šlemovi, sve to ima tu. Sad tu žive lastavice. Lastavice. Lastavice, evo. I to me mnogo nervira, da ja ne mogu tu zgradu da renoviram. To mi mnogo pare treba. Mnogo pare. Sve je propalo. Sve je propalo, nema tu. Evo, ovo je sve patos, vidiš. Da, a ovo ovde? Tu je za vreme, vidiš, to su sve bile kancelarije, zadruga kad je bila. Tu je bila jedna kancelarija. Za 8. septembar. Tu je bila, ovde je bilo i tamo, tu su sve službenici radili. Nakupci, prekupci i sve ostalo. I sad samo žive lastavice. Samo lastavice. Ovde je isto tako. Tu je svojevremeno bio doktor. Tu je nekada je bilo za doktora. Pa je to tako ispalo visinski, stari ljudi ne možda izlazili iz stepenice i to je tako ostalo. To je bila ambulanta. To je još od bivših tekova, što kaže zapisničara Đuru Tošića i... Ima tu svašta, papira ima.